od našeg gledalca koji nije hteo da se potpiše, ali je napisao da nas redovno gleda i primećuje da imamo redovno goste iz katastra, dobili smo pismo u kojem moli kako izgleda da objasnimo na planu kada se deli dvorište sa komšijom, ko ima pravo da vam uđe u plan, da vidi čega ste vlasnik, od koje godine i od kada mogu da se pogledaju katastarski predmeti. Očigledno je u pitanju, evo pokazat ću pismo, dakle nije iz pitanja za katastra, osoba koja ne koristi internet. I to je legitimno, više od pola Srbije ne koristi. Ali svi vi koji koristite internet, sve ovo što gledalac pita, možete da saznate digitalno. Maja Radović, Republički geodetski zavod. Majo, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što si tu. Evo, predajem ovo pismo kao primer u stvari toga da ljudi još uvijek ne percipiraju šta sve može digitalnim putem da se završi. A može skoro sve, je li tako? Od zakazivanja termina kojih ima u katastru pa nadalje. Pa dakle, evo, hajde da pođemo baš od ovih konkretno pitanja. Dakle, razgraničenje sa komšijom, ko je vlasnik koje parcele. Dakle, konkretno sama razgraničenja na terenu, ako je potrebno obaviti, to bi obavila privatna geodetska organizacija. Dakle, oni preuzimaju podatke iz katastra, koriste se našom Agros mrežom kako bi, dakle, koristili savremene metode premera i satelitske, dakle, signale preko kojih se prenose, dakle, informacije sa ove Agros mreže. Dakle, mi njima ne dajemo nikakav papir, sad da i mi pokazujemo gde je parcela. Upravo tako. Dakle, oni preuzmu podatke o određenim tačkama koje se nalaze na terenu i na osnovu toga obave premer konkretne parcele koju neko ima i želi da zna njene tačne granice. Što se tiče tog pitanja ko može da pogleda granice parcela, dakle, zaista svako danas može da pogleda granice jedne parcele i njen odnos prema susednim parcelama, njen položaj i tako dalje, koristeći digitalnu platformu GeoSrbija. Dakle, adresa je www.geosrbija.rs. Volela bih da kažem da na toj platformi ne samo da je moguće pogledati sve parcele, vi možete uključiti više različitih slojeva na tim, da tako kažem, pretraživačima i da. Pa zapravo to je jedna zaista kompleksna internet prezentacija svega što se nalazi na terenu u Republici Srbiji. Dakle, moguće je da uključite podatke o adresnom registru, da vidite sve ulice u jednom gradu, zapravo sve ulice u celoj Srbiji, da vidite kućne brojeve. Ukoliko ste zainteresovani, recimo, za kupovinu neke parcele, vi ne znate ko je vlasnik, ne znate koji je broj te parcele. Evo, ovih dana smo pratili da je bilo veliko interesovanje za vikendicama, naročito na Fruškoj gori. Znači, vrlo je lako, ako koristite sajt GeoSrbija, vi ćete prosto koristeći samu mapu izabrati da pogledate teren Fruške gore, recimo naselje Krčedin, koje je zaista popularno, ima veliko vikend naselje. Ono što je velika olakšica je da smo tokom 2019. godine, dakle, dobili nove adrese za sve one ulice koje te adrese nemaju, tako da sva ta vikend naselja, evo, to nam je sada primer, zaista imaju imena svojih ulica i kućne brojeve i lako je moguće orijentisati se prema, recimo, nekoj kući koju ste prepoznali, za koju ste videli, dakle, adresu i kućni broj, gde je ta parcela koja vas zanima i onda ćete, dakle, preuzeti taj broj parcele sa GeoSrbije i zatim se koristiti e-katastrom Republičkog geodetskog zavoda koji se nalazi na web sajtu RGZ-a www.rgz.gov.rs, gde ćete na osnovu broja parcele moći da dobijete sve podatke o vlasniku uvidom potpuno besplatno. Nećete dobiti onda podatke, naravno, o matičnom broju, ali dobit ćete ime i prezime vlasnika i ukoliko vas zanimaju neki dodatni detalji. Sve se vidi, sve je javno. Tako je.
Ono što je sad nama često postavljeno pitanje jesu ti famozni redovi u katastru. Ja sam bila pre nekoliko dana, smo bili na terenu, bila sam svedok da je na Novom Beogradu da su vraćali ljude i molili ih da ne ulaze, jer je tu bio i problem zbog ljudi koji su prosto agresivno nastupali i da može elektronski da se zakaže kada smo ušli mi na licu mesta da proverimo kad je prvi sledeći termin. To je bilo već sutra ujutru na početku radnog vremena. Dakle, može elektronski, dovoljno imate mobilni telefon sa internetom i zakazujete i dolazite na zakazani termin i radi se na problemu. Ljudi s druge strane godinama ne rešavaju, ne sprovode ostavinske rasprave, ne unose svoje podatke u katastar. Gde grešimo u stvari? Ko greši? Upravo tako kako ste i opisali. Pa da se ne lažemo, svako ima primjer u porodici, u komšiluku, da godinama nešto nije rešavano. Zaista postoji ta jedna velika predrasuda o tome kako se problemi nalaze u katastru, kako je katastar kočničar, kako se ne može pristupiti katastru, kako su velike gužve. Evo, upravo ovi dani kada je pandemija zahvatila ne samo Republiku Srbiju ili grad Beograd, gde nekako najveće su te gužve u katastrima, već se dakle pojavila u čitavom svetu. Svi smo morali malo brže i intenzivnije da se prilagodimo dakle, digitalnoj komunikaciji sa ciljem da se što manje srećemo uživo. I upravo nam je to donelo oduševljenje kod brojnih korisnika koji su tek sada, iako smo mi već skoro dve godine imamo na raspolaganju servis za zakazivanje za predaju dokumentacije na šalteru. Tek sada su prvi put se sa tim susreli, jer zbog pandemije koronavirusom u Republički geodetski zavod i sve njegove prostorije stranke mogu da uđu isključivo ukoliko imaju zakazani termin. I kao što ste rekli, zaista je to moguće učiniti već za sutradan ili najviše dva dana, zavisno od eto, da tako kažemo, broja zahteva na jednoj opštini. I, dakle, ovo što ste rekli, ljudi koji dolaze direktno u katastar su upravo oni koji dugo vremena nisu razrešili svoje imovinsko-pravne poslove. Dakle, ljudi se najčešće odlučuju da predaju dokumenta za upis u katastar kada žele da prodaju nekretninu, što je zapravo potpuno pogrešan koncept. U katastar se upisuje u trenutku kada nekretninu kupite. Sa novim zakonom o postupku upisa u katastar nepokretnosti ovaj problem je rešen tako što se kod javnog beležnika koji overava kupoprodajni ugovor odmah obavlja i takozvana dostava dokumentacije ka Republičkom geodetskom zavodu. To po službenoj dužnosti radi javni beležnik i dakle ovi građani koji od 1. jula 2018. na ovamo kupuju nekretnine zaista u roku od oko 5 radnih dana bivaju upisani sa svojim vlasništvom u katastar nepokretnosti. Problem ako, ako ima problema, onda problem se zapravo javlja kod onih građana koji godinama nisu upisali svoju nekretninu u katastar i čak se dešava da je tu bilo i nekih, da tako kažemo, prodaja pre te, gde ništa od svega toga nije registrovano u katastar, pa je sada potrebno da neko donese i ugovor o, recimo, otkupu tog stana od firme reći, tadašnje Majo, društvene. Službeniku u katastru, na što je sve potrebno, šta je sve potrebno da uradimo, jel? Pa zapravo potrebno je zaista posetiti sajt Republičkog geodetskog zavoda, deo sa uslugama Republičkog geodetskog zavoda i izabrati opciju promena nosioca prava kako bi se dakle saznalo koja su to potrebna dokumenta. Ne. S tim da zaista različite mogu da budu situacije. Ukoliko sam ja od vas, Sanja, kupila stan i imam taj kupoprodajni ugovor. Kamo lepe sreće. I vi ste, recimo, ali nije se desilo. Vi ste, recimo, bili upisani u katastar nepokretnosti i meni je potreban samo zahtev za upis u katastar i taj naš kupoprodajni ugovor. Međutim, ukoliko je taj stan bio poklon vaših roditelja i vi se nikada niste upisali u katastar, već je, recimo, vaš otac i dalje upisan kao vlasnik, onda ja uz ugovor o kupoprodajni da i od vas, moram da predam i taj ugovor o poklonu koji vi imate od vašeg oca. I to je ono što često komplikuje stvari, da. Dobro, sva ova pitanja koja ste poslali sačekat će sledeći utorak kada će nam doći ponovo Maja ili neko od njenih kolega iz Republičkog geodetskog zavoda. Molimo vas i ohrabrujemo vas, posebno vas koji ne koristite internet. Povucite nekako u priču, uvucite i vaše mlađe
ako vi ne koristite internet, ukućane, unuke, decu, neka ti mobilni telefoni i tableti služe i nekoj korisnijoj svrsi od gledanja tuđih slika na internetu, pa da vidite da problem ipak može biti brže i lakše rešen. Maja Radović bila sa nama, mnogo hvala Majo. Katastar nije bauk, to bi trebalo da bude poruka ovog razgovora. Mirno jutro u Beogradu.